Pozdrav dragi moji, evo novog recepta, jednog jako lepog, interesantnog i nešto što vi inače mnogo volite. Kao što vidite, ja sam vam sada prikazala 4 jaja gde sam odvojila belance od žumanaca. Sada ćemo belance lepo umutiti penasto da nadođu. Evo baš upravo ovako. Onda ćemo u ova belanca dodati postepeno kristal šećera 250 grama. Znači šećer dodajte polako, nemojte dodavati sve odjednom jer će vam se belanci spustiti i neće biti lepi i pufnasti. Kao što možete da vidite, ovo je jedan jako lep recept i u pitanju su slasne i lepe puslice. Evo kako izgleda kada se umuti belanac sa kristal šećerom. Pogledajte vi tu teksturu samo. Staklasta i jako lepa. To ovako treba da izgleda kada je umućena sa šećerom. Znači da teško pada sa ovih metlica od miksera. Kao što vidite, i meni je inače praksa kada pravim puslice da dodajem kukuruzni skrob ili ti gustin. Ovde sam dodala 2 kašike kukuruznog skroba. Kukuruzni skrob pomaže puslicama da s polja budu čvrste, a da unutra budu lepe i mekane, kao da su filovane. To ćemo umutiti jedno 10 minuta, možda malo manje, ali potrudite se da ne budu grudvice od kukuruznog skroba u ovom filu, eto tako da nazovemo. Takođe mi je praksa da koristim sirće. Vi možete dodati naravno i limunov sok, možete dodati i ekstrat od vanile. Ja to ne koristim jer mi je ovako praktično i nešto na što sam ja navikla da radim. Evo kako to sada izgleda kada je umućeno. Evo, mutite. Tako, lepo, fino da bude umućeno. Zatim pogledajte kako to ne pada. Znači, jako je bitno da puslice kada umutite da one ne padaju. Kao što vidite, ja sam podmazala plek sa uljem i stavila sam pek papir. Puslice možete da sušite na 180 stepeni sat vremena. Pošto ja nemam merač za temperaturu, ja sam ih sušila oko 1,5 sata na jedinici. Ja neću ubrzavati video iz razloga zato što želim da vam detaljno prezentujem puslice i da naravno naučite i da možete da pravite svojim ukućanima. Inače, moji ukućani ih prosto obožavaju. Malo protresite plek i evo su. Pogledajte kako izgledaju. Preslatke su.